Albert Einstein, Cher, Jamie Oliver, Agatha Christie, Pablo Picasso, pa i naša glumica Paulina Manov, borili sa poteškoćama u učenju. E da, svi oni su, pored disleksije, uspeli da ostvare velike karijere, a neki su i istorijske ličnosti, bez čih dela ne bismo mogli da zamislimo današnjicu. Zašto se onda oni koji imaju ovaj problem suočavaju sa brojnim preprekama i predrasudama, iako se radi o visokointeligentnim i kreativnim ličnostima? To je tema o kojoj želim da razgovaram danas sa doktorkom Violetom Nestorov, koja je logoped i koja je stručnjak upravo za disleksiju, a iz Kosirića će nam se uključiti Nenad Gladić, moj kolega voditelj, evo ga tu je spreman, koji se i sam suočio sa ovim stanjem. Uključite se i vi ako ste se sami borili sa disleksijom ili imate nekog u svom okruženju ili želite da pitate nešto naše goste na ovu temu. Doktorka, dobar dan, hvala vam što ste tu i odmah da krenemo, zapravo, šta je disleksija? Pa disleksija je teškoća u učenju čitanja kod dece koje imaju normalne intelektualne sposobnosti, dobro vide, čuju i uz adekvatnu podršku, znači i u školi i kod kuće. Roditelji dosta rade, puno se trude oko izrade domaćih zadataka, oko čitanja, a detetu treba puno vremena i prosto mu je teško da savlada čitanje. Znači, to je taj poremećaj. Ako bismo govorili o određenim simptomima gde bismo mogli već da prepoznamo da se radi o disleksiji, jer upravo kolega moj nekako je kasnije to prepoznao, šta bi to bili prvi simptomi? Pa prvi simptomi da dete teško usvaja, odnosno savladava učenje slova. I kada počne da čita, kako tako, to traje dosta dugo. Znači, sporo, sporo čita. I ulaže se velika mentalna energija, velika snaga da bi se i to malo nešto pročitalo. Takođe, i kada nauči kako tako da čita, brojne su greške koje pravi dete prilikom čitanja, a ono što je najvažnije kod disleksije je da dete i ne razume u potpunosti ono što je pročitalo. Nenade, evo, vi imate disleksiju. Da, e, super. Hvala vam što ste tu. Vi imate disleksiju i relativno kasno ste je otkrili. Pa, kasno otkrio. Otkrio sam je, kako bih rekao, kada sam na internetu otkrio da postoji disleksija, a onda se to nekako potrefilo sa sećanjem iz škole. Aha. I jednostavno, ok, tako je ispalo. Da, zapravo na koji način ste pre dobijanja dijagnoze tumačili tu poteškoću, jer očigledno da je prošao prilično dug period od tog školskog, zapravo od školovanja do trenutka kada je uopšte se pojavio internet i mogućnost da vi prepoznate šta vam se dešava? Pa jednostavno, kako bih rekao, mislio sam da mi treba više vremena da pišem, da mi jednostavno nisam znao to da definišem jednostavno. Jedino što sad samo imam eho u slušalicama i onda mi je malo teško da govorim, ali kako bih rekao, pamtim da jednostavno kada sam pokušavao da naučim, pogotovo strani jezici, odnosno pisanje stranih jezika i čitanje, e, tu je to došlo do izražaja, pa ne znam, jednostavno pomiriš se sa tom situacijom, barem u školi, i onda guraš, pogotovo u to vreme niko nije ni znao šta je disleksija, praktično, da se ne lažemo, nije ni postojala, i moj oblik je nekako, čini mi se, bio lakši, pa sam na upornost verovatno savladao to nekako sam. Dobro, evo pitamo doktorku upravo na tu temu. Da li se ona javlja u različitim oblicima? Zapravo, da li imamo neku vrstu stepenovanja koja je od ovoga da može da se savlada, da možemo savladamo sami, do onoga gde je potreban ozbiljan tim stručnjaka? Pa, grupa dece sa disleksijom je vrlo heterogena. Kao što ste vi naveli, imamo decu koji imaju blaže oblike disleksije, gde dosta korektno i dosta dobro mogu da nauče i uz minimalnu pomoć i podršku od
strane roditelja, naravno i učitelja u školskom sistemu, mogu dosta dobro da se snalaze, da plivaju, što bi se reklo. Međutim, imate i one teže oblike gde i u petom, šestom razredu i kasnije deca vrlo teško mogu da nauče da čitaju. I njihov prirodni kanal učenja putem čitanja zaista je prosto nemoguć. Tako da se oni orijentišu na neke druge kanale učenja, da uče tako što im roditelji čitaju ili da im prepričaju ono što su pročitali, što bi roditelji rekli da im sažvaću gradivo ili da vizuelno predstavljene sadržaje uče. Ja ne bih nikako da patetišemo na ovu temu, ali evo, sva sreća da je Nenad imao taj lakši oblik. Sticam okolnosti, u mojoj neposrednoj blizini postoji dečak koji ima teži oblik disleksije, koji je prepoznat od strane roditelja, vaših kolega, takođe koji su sa svom tom papirologijom, kada je on krenuo u školu, zapravo predočili školi o čemu se radi. Međutim, škola, ja naravno neću navoditi ime, škole nije imala sluha. I evo dok smo sad malo čas privatno razgovarali, vi ste rekli da, postoje škole koje su potpuno uključene i koje zapravo prave specijalan program za decu koja su sa disleksijom ili on već postoji pa ga oni primenjuju, a postoje škole koje uopšte nisu zainteresovane da na tom putu učenja, prihvatanja znanja pomognu ovim malim ljudima i mladim kasnije. Škole su u obavezi da kada imaju dete koje imaju disleksiju i prilagode način učenja. To nam je jasno. Za dete koje ima disleksiju radi se i OP1, radi se prilagođavanje načina učenja. A šta to znači? Ako detetu treba više vremena da pročita, to mu treba omogućiti. Ako nije spremno danas da čita, pred razredom i ne mora. Omogućava mu se podrška u smislu da mu se razjasni šta tu piše da bi ono moglo da uradi kvalitetno svoj zadatak. I to omogućava i OP1. Međutim, ako to uradi škola, to je sjajno. U izradi tog IOP1 učestvuje učitelj, učestvuje psiholog, učestvuje čitav tim na nivou škole. Međutim, pogrešno je ako škola uopšte ne reaguje na to. Mislim, to stvarno nije u redu. A mnoge škole čak prave još jednu veću grešku, pa rade IOP2. Onda smanjuju gradivo, što isto nije ispravno. Jer dete sa disleksijom može apsolutno celokupan sadržaj da usvoji iz osnovne škole, samo mu to treba ponuditi na drugačiji način. Potpuno jasno, jer evo samim uvodom kada smo spomenuli sva ova imena koja su značajna i za istoriju i za ovaj trenutak, potpuno smo toga svesni da to nije manjak inteligencije ni u kom slučaju. Apsolutno. Nenade, evo, oko čega si se najviše mučio? Jel možeš negde da se setiš? Mislim, jel si imao potrebu da ti neko pomogne? Ono kaže, nešto mi ovde nije jasno. Nešto sam malo usporio, da li sa roditeljima, da li sa drugarima u tom procesu učenja ili si ipak kroz sve ovo prolazio sam? Pa prolazio sam sam, realno, i kako se kaže, najveće noćne mora su mi bili diktati. I moj rukopis koji je bio katastrofalan u kombinaciji nisu davali dobre rezultate i najveći šok je bio kada sam počeo da učim engleski. Srpsko pismo je fonetsko i jezik. Tako da, jednostavno, nama je negde mnogo lakše, jer imamo jedno slovo i jedan glas. I kad je došlo do engleskog, tu su već nastali ozbiljniji problemi, jer nemaš referencu. I bilo koji drugi strani jezik, engleski sam savladao, govorni odlično, ali pisani nikada i nikako, malte ne. Na svu sreću sad ima kompjutere, pa je to lakše. I generalno, note, recimo, nikad nisam uspio da naučim, jer koncept mi je potpuno strani. Kad god sam probao, to nije išlo. Ali, kažem, u krajnjoj liniji u to vreme je bilo mnogo manje gradiva i mislim da su danas ove deca u malom većem problemu, mnogo je obimnije gradivo, zatrpavaju ih. I jednostavno, klinici sa disleksijom imam utisak da imam mnogo većih problema nego što smo mi imali, odnosno što je bilo u to vreme. E sad, kažem, meni je najviše, nisam imao brzinu pisanja i malo sam sporije čitao, čak i dan danas, naglas, kada treba da čitam nešto, pravim dosta grešaka,
ali daleko manje nego ranije. I kažem, mislim da je moj oblik bio veoma blag, ali s druge strane to je meni pomoglo da prepoznam disleksiju kod našeg sina Dimitrija, koji je malo ipak, da kažemo, teži slučaj, ako to može tako da se kaže, gde sam kod njega već u drugom razredu prepoznao tu vrstu frustracije, gde on jednostavno se ne snalazi sa slovima nikako, niti sa pisanjem. Ok, sad je četvrti razred, to i dalje postoji naravno i sigurno će još neko vreme biti potrebno da on to savlada kako treba, ali jednostavno to je otprilike očekivati kao daltonista da prepoznaje boje. Boj. Jednostavno ne može. Može da nauči, ali ne može da savlada nikada do kraja. Dobro, budi tu sa nama, trebaš nam još. I evo sada smo čuli da Nenadov sin Dimitrije takođe ima disleksiju. Onda nekako se nameće to pitanje, jel ovo može biti i nasledni faktor? Da li disleksija može da se nasledi? Jeste, disleksija je u velikom procentu nasledna. Dosta često se nasleđuje po muškoj liniji sa tate na sina. I 4 puta češće se javlja kod dečaka nego kod devojčica. To je specifičnost. Kada, hoćemo da kažemo, Paulina Manov, koja ima nepotvrđenu disleksiju, je rekla, čitam nešto i onda dođe neka duža reč sa više slogova, pročitam početak reči i više ne vidim šta piše dalje. I onda moj mozak mota sve što može da bude nastavak reči, odnosno ona nagađa. Da, često oni izmišljaju, nagađaju, krenu sa jednim slogovima. Zato su kreativni. Da. A onda prosto nastane im konfuzija, spetljaju se i onda se izvuku, kažu nešto. Kada biste onako plastično mogli da nam objasnite kako izgledaju slova osobi sa disleksijom. Mnogi su rekli da ta slova plivaju, skaču, da su prelomljena. Pravi se konfuzija. Prosto mozak ne može tako brzo da izvuče slova iz fioka, iz svojih fioka i da ih brzo prepozna i na taj način da ih dete izgovara. Evo, čuli smo sad Nenadovo iskustvo koje, za razliku od njegovih roditelja, jer tad se o disleksiji nije ni govorilo. Kad je počelo ovde da se govori o disleksiji, da se ona prepoznaje kao problem na koji bi onda da bi struka mogla da reaguje uopšte? Pa znate šta, disleksija je i ranije postojala i pre 50 godina je disleksija postojala. Međutim, o tome se nije dosta govorilo, ta deca nisu bila prepoznata. Prosto razvila su vremenom mehanizam kako da se nose sa tim problemom, kao što je i gospodina Nenad. Ali sad je kod Dimitrija već drugačije. Pa zato što sada više se govori o tome, nauka je napredovala, došlo se do novih saznanja, novih istraživanja i onda se o tome govori. Ali je to postojalo i ranije. Međutim, i sada, kada može da se dijagnostikuje, kada može da se potvrdi dijagnoza, nažalost i danas mnoga deca su neprepoznata. Pa da, ali on kaže za Dimitrija da sad čini mu se da on ima malo ozbiljniji taj stepen disleksije i da je potpuno zbunjen. Bez obzira na Nenadovo iskustvo, da onda sad je potrebno, verovatno sad ćemo ga pitati kako to izgleda. Nenade, kako izgleda jedan Dimitrijev dan u školi? Ide u školu koja je prepoznala ovo kao problem i koja zapravo primenjuje ove programe o kojima je doktorka maločas govorila, a to su programi koji se upravo odnose na disleksičnu decu. U principu, da, ide u školi koja ima sjajnu učiteljicu, ide u odličnu školu, to nije sporno. Jedino što mi zaista nismo ni insistirali da ide po posebnom programu, jer on generalno može da savlada to. E sad, to je malo i pitanje karaktera, jer ono što se kaže kad sam ja bio mali, ja sam bio malo onako povučen i štreber, ajde sad to tako da nazovem, a on ima malo drugačiji karakter i onda to, i to može da bude problematično, i karakter nekako određuje kako ćemo se odnositi prema problemu. Međutim, što je njegova sreća i naša, što sam ja to zaista umeo da prepoznam, jer on je bio jako, jako isfrustriran, zato sam ga na kraju krajeva i odveo na testiranje kod vaše sagovornice, naše sagovornice. I kada škola to recimo nije htela da uradi, odnosno rekli su još je rano za to. Dobro, ok, još je rano. Kada sam se s tim papirom pojavio u školi, onda su ga oni testirali i rekli da postoji problem, međutim oni nemaju logopeda, oni nemaju ovo.
Pa smo mi to naravno rešavali što sami, što kod logopeda koga smo ga vodili. I jednostavno, kažem, nije kod svih isto, jer malo to zavisi i od tog, ajde kažemo, stepena disleksije, ako se može tako reći, a malo zavisi od karaktera, tako da dete će to drugačije doživeti. Ali jako mi se dopalo ovo, samo da se vratim na Paulinu i njenu opasku vezanu disleksiju. Da, evo recimo, to je... Gde nam je nestao, Nenad? Nešto se desilo. A, dobro, sad ćemo brzo da ostvarimo vezu. Mogu li ja samo da iskomentarišem? Zabluda je i nije ispravno reći da deca sa disleksijom treba da rade po posebnom planu i programu. Znači, za njih apsolutno ne treba izrada IOPA 2, što se radi kod dece koje imaju intelektualne teškoće i druge oblike teškoće. Znači, kod njih se radi samo IOP 1, koji ne podrazumeva skraćivanje sadržaja. Da, to nam je potpuno jasno. Oni apsolutno ceo sadržaj usvajaju, samo ide na drugačiji način. Pa da, posvećeni smo... Zato što je Nenad rekao, nije po posebnom programu i tako, ali samo mu treba dati malo više vremena za neke stvari i nešto mu vizuelno malo predstaviti više. Da, ono što sam htjela da vas pitam, evo zajedno pogledale smo se u trenutku kad je on rekao, da, u školi su rekli da je još uvek rano, pa ćemo videti. Jel mi imamo obrazovne institucije sa osposobljenim kadrom i dovoljnim brojem ljudi koji bi se bavili ovom decom u školama. Ne želim da pravim nikakvu razliku, nego prosto to. Da imamo tim koji će da sačeka deti, da se njim uradi domaći zadatak i da ga pita šta mu nije bilo jasno i da malo posveti više vremena, ne da kroz to prolaze roditelji kao čitavu osnovnu školu. Pa znate šta, neko ko bi mogao da prepozna dete sa disleksijom u osnovnoj školi svakako su to logopedi. Međutim, činjenica je da logopeda ima vrlo malo u osnovnim školama. Čak mislim da je to jednocifren broj u beogradskim osnovnim školama. Jako malo. I, nažalost, roditelji, kao što je Nenad rekao, lutaju, traže, tu ima puno nerazumevanja i od strane roditelja koji ne znaju o čemu se radi. Takođe i učitelji, nastavnici često nisu edukovani o ovoj oblasti. Tako da nailazimo u praksi na jednu konfuziju, moram priznati. I bilo bi jako dobro kad bi u svakoj osnovnoj školi postojao barem po jedan logoped koji bi mogao da prepozna i da pomogne ovoj deci. Da. I slobodno možemo da zaključimo da je reč o kreativnoj, uglavnom nadprosečno, to je također podatak, da inteligentnoj deci. Da. Često, znači, disleksija bude kod nadprosečno inteligentne deci. Vratio nam se ovaj Nenad, odnosno Brka za širu javnost, svima dobro poznat sa svojim umećima i putovanjima kroz Srbiju i preporukama šta bismo to u kom kraju mogli dobro jesti. Da, zaustavili si se tu u ovaj komentaru, pa Pauline Manov i to kako je ona opisala svoj problem sa disleksijom. E, pa to je savršen opis. To je zaista savršen opis. Duga, nepoznata nova reč, prvih par slova je okej. E, posle ide, kako bih rekao, onako, improvizacija. Vrlo često. Snalaženje. Da, snalaženje. Snalaženje. Zato mi je, recimo, učenje nemačkog bio noćna mora. Oni pogotovo u jeziku imaju one reči od po 20 slova i tu jednostavno zabaguje sve i kao, ajde neka druga reč ako ima. Ajde neka druga reč ako ima. E, a znaš što sam htjela da te pitam? Jesi polagao te, jel voziš? Molim? Da li voziš? Da, jesam. E, i polago si te... Da, i polago si testove i sve to, i sve ti je to bilo cool, ili? Da. Pa, teoriju sam položio iz prve, a padao sam 6 puta na vožnju. Aha. A da. A ti je bilo okej da spremaš teoriju? Tu nije bilo nikakvih poteškoća. Sve je cool, čitao pravi. Nije. Jednostavno, prvo tu ima dosta i slika, ako ćemo pošteno. Tako da to je mnogo jednostavno. Da, pa jeste. Oni primjeri su svi grafički i onda lakše. A i mislim, sa 18 godina sam polagao vožnju, tako da sam ja negde već napravio sistem
gde sam se snalazio sa rečima. Jasno, jasno. Dobro, to je sve u redu i evo sad da vidimo šta još možemo, evo i sa te roditeljske strane, čuli smo Nenadovo iskustvo i da je Dimitrije malo bio tu isfrustriran. Ispričala sam vam ono u dva minuta koliko smo se videle pred početak našeg dela, da mogu da budu ozbiljne zamke ovo. Mislim, evo mi sad imamo to, ja mislim da dosta ljudi ne zna to da su oni nadprosečno inteligentni. Ja konkretno sa ovim dečakom o kome vam pričam sve vreme, bila je jedna vrsta odbačenosti celog odeljenja sa onim glup si, nemaš pojma i onda to već lagano te vodi u neke specifične, problematične grupe u kojima si takav prihvaćen. Škola se ne bavi tobom, roditelji, odnosno mama, pošto je samohrana, koliko ima snage za prepričavanje lekcije i onda to ulazi u potpuno jedan drugi oblik, začarani krug i oblik ponašanja i nečega gde ti dete postane, koje ja znam od malena, potpuno neprepoznatljivo i nekako besno. Puno ljubavi za tu majku, a opet je nekako ljut na čitav sistem. Pa, naravno, kada ta deca nisu prepoznata, a imaju generalno teškoće, imaju slabi kapacitet za učenje čitanja, kad ne ilaze na tu svoju poteškoću, prepoznaju je, a i druga deca im se podsmevaju, a oni nemaju kapaciteta da se sami izbore sa tim, naravno da će biti isfrustrirana. Naravno da će neka deca pribegavati u neke poremećene oblike ponašanja. Naravno da će neka deca patiti i da će biti anksiozna. Neka deca će pribeći depresiji. Prosto svako neko dete odlazi u neku grupu tamo gde je ušuškanije i gde je bolje. Gde je prihvaćen. Gde je prihvaćen. To je vrlo važno, ono catch pogotovo. I u stvari rad kod dece koje imaju disleksiju, u stvari treba raditi na njihovom celokupnom mentalnom stanju. Da su ta deca zadovoljna, da se razvije samopouzdanje kod njih i to su stvarno zaista ključne stvari. Koliko će se razviti čitanje, to jeste važno, ali je najvažnije očuvati mentalno zdravlje. I ceo taj rad sa decom koje imaju disleksiju u stvari treba da bude prevencija mentalnih posle poremećaja koji mogu da se iskomplikuju zbog jednog problema koji može dosta dobro da se rešava i da se dosta dobro drži pod kontrolom. E, Nenade, hoću tebe sad da čujem, pošto si i tata i to i Dimitrije ima problem. Jesi se plašio malo svih ovih zamki? Ne znam, rekao si super i učiteljica, ali opet školsko dvorište, ako on ne pročita tako kako se od njega očekuje, deca umeju da budu vrlo okrutna. Nadam se da Dimitrije nije kroz to prolazio ili... Nije. Za početak, on je ona korona generacija. Znači, on je krenuo u prvi razred i prvo polugodište je praktično išao normalno u školu, posle je sve bilo naopako. Tako da su oni generalno nisu ni upoznali pošteno, a s druge strane, on je dete sa, ono što se kaže, veoma visokom socijalnom inteligencijom i on te stvari pegla onako sa osmehom i šarmom, što je super za njega, naravno. E sad, ovo čemu ste pričali, šta sve može da se dešava, naravno, kada dobiješ ono što se kaže papir da dete to što ima, dakle disleksiju, i decu treba testirati, ne treba nagađati, ne treba izmišljati, odnosno sad svako ko ima dete koji ima problema s čitanjem, e, ima disleksiju. Ne, testiranje, a onda po redu. Zašto je to jako bitno? Upravo zbog ovoga o čemu smo do sad pričali, znači deca mogu da prave, da uđu i u vrlo problematično ponašanje, a dokaz za to, jer naravno kad si roditelj sa detetom sa disleksijom, onda će svašta da pročitaš, kao i ostalom informacije da recimo u Velikoj Britaniji neke procene su da 50% zatvorske populacije ima disleksiju. Šta nam to govori? Upravo to. Prošli kroz sistem, neprepoznati i onda su to naravno deca, ne zanima ih škola, okreću se drugim stvarima, šta su druge stvari, svi znamo i onda jednostavno dolazimo do problema. Dakle, u saradnji sa školom, mnogo priče sa detetom i naravno da se zaista uspostavi prava dijagnoza, iako disleksija nije bolest, ona je stanje. Tako je. Imamo ostali još uvek tu sa nama, zato što će neko treći sada nam se uključi, ali ko želi da postavi pitanje ili ispriča svoje iskustvo, pa nekako vi ste pozvani oboje da odgovorite na pitanje. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Hvala vam što ste sa nama, što nas gledate. Evo, slušamo vas.
Pa, kao prvo, pozdrav svima. Hvala. Ja sam Marija iz Smedereva. Evo, upravo slušam vas i shvatam da moje dete, u stvari, evo, osmi razred je, ima problem. Dok vas, evo, sad nisam slušala emisije i nisam u stvari ni shvatila kako to moje dete bez ičije pomoći sam nekako počeo da se snalazi da pliva u tim vodama što se tiče pisanja, čitanja. Evo, on je osmi razred, malo je sramota, ali što se tiče čitanja, on to izbegava, u stvari on izbegava zato što ima problem sa rečenicama, sa rečima, sa poznavanjem šta koja reč njemu treba u tom trenutku da znači. Međutim, ja sad dok sam vas slušala, on je od one dece gde njem sve ostalo ide super, dobro, sem srpskog jezika. Aha. Čak i neki predmeti koje treba da čita da bi učio, radi to pomoću interneta, to je sluša uživo, samo da bi izbegao čitanje. A vi znate, mislim, je li konstatovano vašem detetu da ima disleksiju? Da li to znate ili tek sad dolazite do te neke spoznaje? Pa sad sam povezivala sve ovo vi što vi pričate. Dobro. Vraćala sam se od prvog razreda, pa sve sad od osmog. I u stvari mi smo došli, mislim, ja sam došla sad do te situacije da u stvari moje dete imalo problem, a da ja to nisam prepoznala u nekom trenutku, a on je u stvari naučio sam sebe da kontroliše. Mislim, kako današnja leta, to već umeju neki put i bez naše pomoći da urade. Pa ili, aha, super je što je tako, što je on i dalje veselo dete i što prevazilazi i poput naših sagovornika nekako sam te svoje probleme. Ali, evo, pitaćemo doktorku šta nam kaže na ovu temu. Može, Marija, je li vam to okej? Hoćete vi nešto direktno da je pitate? Pa, da li je potrebno, pošto sam evo sad pronašla problem, poznala putem na vaše teme, ili da li treba da se obratim nekom doktoru nešto, ili da ga pustim da se on sam privikava kao i do sad. Ok, hvala Marija. Evo, to je bukvalno ono kad kažete, znate, jednom čoveku da ste pomogli u ovom sadržaju od 20-ak minuta, uradili ste dobru stvar. Evo. Šta kažete u ovom slučaju? Ja bih savjetovala, bez obzira što je dete već osmi razred, bez obzira što odlično pliva u svemu tome, što se dobro snalazi, i da se ipak možda utvrdi da li jeste disleksija ili ne. To može u Smederevu, naravno, da se obavi. Jer ako jeste, to ćemo pružiti brojne olakšice za dalje školovanje. Pa i polaganje mature isto ćemo olakšati. Jer zašto bi se dete mučilo i imalo tremu da li će uspeti da dobro rastumači pitanja ili ne, ako ona ima pravo na podršku i pomoć, bar mi prilikom polaganja prijemnog ispita, a naravno i za dalje školovanje. Da, Milena, evo, imam utisak da smo uradili dobru stvar. Mislim, negde da smo okej ispričali ovu temu, jer evo, upravo Marija po prvi put saznaje, a on je već osmi razred, da bi eventualno, ti si uputio nas na to da nikako ne dolazimo sami do tih zaključaka, već da jednom profesionalnom proverom dođemo do zaključka da li naše dete ima disleksiju ili ne. Ali on nekako pripada, ukoliko je ima, tvoje kategoriji mladog čoveka koji se izborio sam sa ovim problemom, do sada. Pa jeste, i to je dobro, ali opet s druge strane, imati zaista dokaz da je to to i da popričati s nekim koji se zaista stručno razume o to, veliko breme skida. Jer jednostavno, znaš da... Kako se meni upalila lampica, Dimitri, treba da ide na testiranje? Gledao sam ga kako treba nešto da napiše, drugi razred, i udara se po glavi i viče glup sam, glup sam. I plače. I jednostavno, onog momenta kad smo otišli na testiranje, kad je bilo jasno, svima je bilo lakše. Njemu, meni, majci, znači svima oko njega i u krajnjoj liniji u školi, jer jednostavno znamo u čemu je problem i znamo da nije sam u tome. Da nije jedini, da nije jedinstven, nego prosto to je tako i za to postoje rešenje. Jasno, super si nam vam objasnila. Odlučio si da se preseliš u Kosjerić, ja to nisam znala. Tako je. Da, i šta si dobio tim preseljenjem, reci nam?
E, pa dobili smo životni prostor na 700 metara nadmorske visine. Dobro. Odsustvo, bili smo sad za vikend, evo, u Beogradu, odsustvo gužve, odsustvo nervoze, odsustvo, pa ne znam, Beograda, eto, to smo dobili. Sve je jasno. A jel ti se čini, evo sad stvarno da ne zvuči pitanje kao opšte mesto, ali svi smo u nekim prelamanjima, odlukama, ono, da li prestonice ili ipak se odmaći nekako i otići, ono, osetiti taj dodir sa prirodom. Jel ti se čini da je Dimitriju važno da nekako odrasta, evo, upravo u ovoj atmosferi koju si malo čas naveo? Pa i kad govorimo o samoj školi i nekako seoskoj deci. Da, da. Potpuno je drugačija atmosfera. Deca su svuda deca, mislim, tu, ali čini mi se da, barem ovde, da su deca mnogo pristojnija, pitomija i ova okružena prirodom da rastu malo drugačije. E pa dobro, onda bit će tu nekih presecanja odluka, moram ti priznati sada, ali o tome ćemo privatno. Mnogo ti hvala i zaista si nam mnogo pomogao danas u ovoj temi. Poljubi porodicu i nastavite da uživate. Zaslužili ste, evo, upravo na toj poziciji na kojoj jeste, a mi ćemo i dalje gledati sve ono što ti radiš i upoznavati se sa kuhinjom Srbije. Hvala. Hvala, prijatno. Svako dobro, čao. I evo, lagano, zaključujemo temu. Mislim da je to i on učinio, zapravo Milan, da nam je rekao da je jako važno da, ako primetimo, da ne donosimo sami zaključke, da ne ih čitavamo na internetu, već da se obratimo stručnjacima. Da, naravno. Svakako ne trebamo imati dilemu, jeste, nije. Zašto bismo se oko toga brinuli i dvoumili? Obratimo se stručnjaku i sve će nam se samo kasnije. A pogotovo što u stvari olakšavamo život detetu. I zašto da dete pati, nego prosto treba da se suočava sa tim problemom i da ide napred. I da ga prevazilazi. Naravno. Veliko hvala, doktorka, što ste bili ovog popodneva naš gost i zaista nekako zajedničkim snagama smo uspeli da približimo ovu temu. Hvala i vama na pozivu. Da je se ne plašimo, da se sa njome susrećemo i da je razumemo, što mislim da je jako važno, da ne bi došli u ovu situaciju kako se mali čovek udara po glavi i viče ja sam glup. Ne, ti si čak i pametniji. Verovatno od svojih vršnjaka, samo u ovom trenutku imaš neki problem koji može da se prevaziđe. Veliko hvala.